Helsinškim aktom pre pola veka osnovan je OEBS, kada su dogovoreni mehanizmi saradnje zemalja istoka i zapada. Nesuglasice će biti rešavane mirnim putem, neće biti međusobnog mešanja unutrašnja pitanja i ljudska prava će biti poštovana. Glavni uspeh tog dogovora je detant, odnosno relaksiranje odnosa među nuklearnim silama, Amerikom i tadašnjim Sovjetskim savezom, kako bi se sprečio direktan sukob. OEBS je nadživeo hladni rat, a stručnjaci smatraju da je u proteklih 50 godina oblikovao Evropu kakvu poznajemo. Bio sam pripadnik te generacije koja je na neki način sazrevala sa OEBS-om. OEBS je otvarao granice Evrope, OEBS je doprineo rušenju Berlinskog zida, OEBS je doprineo rušenju blokova i njegova uloga u tome zaista je neprocenjiva. Naravno, neće se svi složiti da je njegova uloga bila uvek, kako bih rekao, pozitivna za pojedine zemlje i tako dalje, ali u svakom slučaju njegova uloga je izuzetna. Jedan od osnovnih ciljeva OEBS-a jeste da spreči sukobe, naročito ako postoje izgledi da u njima učestvuje neka od glavnih nuklearnih sila, Rusija ili Amerika. Uprkos nastojanjima, nije uspeo u tome. Rusija je napala Ukrajinu, a lančani efekat ugrozio je funkcionisanje i budućnost organizacije. Rusima je prošle godine zabranjen dolazak na samit ministara OEBS-a u Poljskoj, na kojem se raspravljalo o radu organizacije. Ove godine, krajem novembra, Rusima je ipak dozvoljeno da dođu na samit u Severnoj Makedoniji, zbog čega su neke zemlje bojkotovale samit. OEBS se faktički pretvara u produžetak NATO-a i Evropske unije. Hajde da priznamo da je organizacija sada na ivici propasti. Postavlja se jednostavno pitanje da li ima smisla ulagati napore u pokušaj da se ona oživi. Da li će ikada biti u stanju da se prilagodi objektivnoj realnosti svetskog razvoja i ponovo postane platforma za razmatranje regionalnih bezbednosnih problema na osnovu principa Helsinškog završnog akta, pre svega principa ravnopravnosti svih zemalja učesnica. Principi OEBS-a su isti od njegovog formiranja, a za tih pola veka nestali su blokovi, Sovjetski savez se raspao. Zbog toga sagovornik Markera smatra da je vreme za promene, naročito danas kada je svet ponovo podeljen, a evropska saradnja ugrožena kao tokom hladnog rata. U međunarodnim odnosima nijednu organizaciju ne treba tek tako ukidati i nijednu organizaciju ne treba tek tako napuštati. Jer to su stvari te međunarodne organizacije koje najmanje koštaju u nekom finansijskom smislu pojedine nacionalne države, a mogu da odigraju ponekad zaista ključnu ulogu. Sada se ne nazire da li će to biti restart, revitalizacija, obnova, dodavanje nekih principa, oduzimanje nekih principa. To, mislim, sada se još ne vidi. Ono što je bitno jeste da OEBS opstane, jer ima pretnje da on, da zbog blokade, zbog nemogućnosti odlučivanja, donošenja odluka, da on prestane praktično da funkcioniše. Jednu od presudnih uloga u formiranju OEBS-a 1975. imali su nesvrstani, među kojima se isticala SFRJ. Naime, način rada OEBS-a razvijan je krajem 70. i na sastancima u Beogradu. SFRJ se raspala u ratovima 90. a početak propasti OEBS-a Moskva vidi upravo u činjenici da ta organizacija nije uspela da spreči NATO bombardovanje svoje članice, Jugoslavije. Ja moram da kažem da se meni ne dopada što ruski zvaničnici često upotrebljavaju tu 1999. godinu. Na tu našu ranu koja nikako ne zaraste, oni stalno dosipaju soj. Ja mislim da to ne koristi, nama to ne koristi. Ja procenjam da to nama ne koristi. Ne znam što to znači svaki dan ponavljati. Moskva sada pokušava da sve stavi stvari na jednu kocku i da, kao i u ovom slučaju preko Srbije, neke stvari rešava koje su njoj od životnog interesa. Na samitu krajem novembra u Skoplju, posle niza diskusija, odlučeno je da Malta, koja nije članica alijanse, preuzme predsedavanje OEBS-u 2024. godine. Ta zemlja bi, smatra sagovornik Markera, zbog svoje neutralne pozicije, poput Jugoslavije nekada, mogla da ima važnu ulogu u procesu revitalizacije OEBS-a.